danas nam je bi... Evo nas na vodopadu Blederije, a za one koji ne znaju gde je to, mogu da kažem da je u blizini Kladova ili kako bi moji domaćini rekli? U blizini Brze Palanke u opštini Kladovo. U blizini Brze Palanke u opštini Kladovo. I ovo je između ostalog i neka vrsta izletišta ovdje, da? Jeste, da. Vi ste danas došli... I nekopularni izletište u opštini Kladovo, faktički. Jel' tako? Da. I što je to danas prazno, zato što je radni dan? Pa i radni dan, da. Vikendom i praznicima, kad su... onda ima više nerada tu. I vi ste došli danas malo da se družite, da proslavite. A gde živite? U kom selu živite? U zaselku Veliki Beljan. Došli smo ovde, slavimo rođendan unuku. O, pa eto, čestitam onda rođendan, neka je sa sreće. Ali ajde da iskoristimo i priliku, s obzirom da ste vi ovde starosedeoci, da vas malo pitam od čega živite, kako se borite, je li to poljoprivreda? Pa, više stočarstvo, proizvodnje čumura i tako. Čumur, stočarstvo. Da. Da. I imali tržište, je li može toga da se opstane? Pa, do nekoj moglo bi, malo da bude i država da se uključi u tome, moglo bi da se živi od stočarstva i tako dalje. Imate li kupce? Evo, ajde malo da pitam i tebe, jel imate kupce za vaše proizvode? Pa, ima kupci, bi se našli to što imamo kupci, da su malo bolje uslovi, putevi, da imamo bolje bi bilo, ali ovako, nađe se gde da se proda, nije strašno. Ovi znači, su... uvek može da se proda dobra roba? Pa, dobra roba uvek može da se proda. Kad... samo da se ima i da bolje da neko to radi. E, ali dobro, kad kažete stočarstvo, je li to ovčarstvo, je li to... Pa ima i ovčarstvo, ima ljudi koji se bave i ovčarstvom, ali više ima krave, ovce, svinje, tako tu kod nas gore, što bi mnogi ljudi više i držali, ili kažem se, zbog uslova, nemaju uslovi da putevi najgore. Znači, prilazni putevi Pora. Su užasni, da kažem. Nemaš te da prodaš, neće niko da dolazi. Mi tu što prodamo moramo i da vozimo dole, jer neće niko da dolazi. Čim pita gore, prvo se kači kakav je put. I čim mu kaže kakav je put, nema šanse dolazi, nema gde se prodamo. Pa da li to znači da i ne prode, ne otkupljuje ni mleko, niko, ništa? Ništa, ne otkupljuje sve zbog puteva. Recimo, možda bi došao i ovaj Imlek da se pravi neki ugovor s njim, jer ima ljudi koji tu možda bi se prodalo... kažem, ajde, 200-300 litra dnevna da se kod svih pokupe, ali ko će dođe zbog puteva, nema šanse. Pa ima sad, otvara se mlekara u Grabovici, ovde priča čovjek da hoće da otvara, ali opet tako, ne, samo da se vozi dole, neće zbog puteva. I što bi došao čovjek, ali opet neće da neku cenu dobro ili su loši putevi. E, ajde da vas pitamo, koliko meštana ima u vašem selu, koliko stanovnika ima? Pa ima sigurno oko 40-ak, možda i više, ali oko 40-ak ima sigurno. 40. To je znači 20-ak kuće ili kako otprilike? Pa, od prilike, da. Mnogi su otišli po inostranstvu, ali sad što ih ima tu, ima 40 meštana sigurno, možda i više, ali prilike oko 40 nismo i baš... I evo danas vidimo ovde dosta male dece, da li to znači da ima tamo i škola neka? Kako deca idu u školu? Pa idu tu, kod nas gore mi nismo ni daleko, toliko kilometara imamo od škole, ali ima ljudi koji su malo dalje, pa se muče ovako, vodnik. Idu, vozi gore, nema drugog... Odvoze ih nekako i vraćaju. Kolima, da, dovezu ih u školu pa dolaze po njih tako, svaki dan... E pa dobro, ali jeste pričali sada sa nekim nadležnim, ko je ovde, opština Kladovo, da imate taj problem sa prilaznim putevima? Pa jesmo, dolazu, samo nam tera greder gore, dolazi malo, ispravi greder, dok dolazu kad je suvo sad, ispravi za greder jedan put godišnje, dva puta, ali posle prve kiše mi opet nema puteve, to samo se ispravi, tu treba materijal da se stavi dobar materijal, a i kad mi dolazimo i kažemo slali kamione da se stavi materijal, mi kažemo gde treba, oni stavili 3-4 kamiona tamo i kažemo gde treba, oni prete policijom. Znači da njima je lako što su u gradu je njima lako. 89. godine onda su napravili sve seoske puteve, baš nasipali ekstra bilo, ko asfalt, malte ne. I od tada nisu više uopšte samo slali el buldožer, el greder, samo taj materijal još gurali na stranu. I faktički sad ostala samo zemlja. Znači, raspada se to vreme, zub vremena polako to raspada, odnosi gotovo. Taj materijal stoji sve sa strane. Oni samo gurali to, poravnjali, taj materijal gurali sa strane i ceo put ostao samo zemlja.
Kad... Znači, nema nekog razumevanja za nema, vaše elementarne potrebe. Nema, to ne. Samo pred glasanje. Tad dođu, obećavaju sve i svašta, samo da se ide na glasanje i kad se glasa, posle nema ih više. Nema više uslove, kaže. Nema materijala, nema pojma šta, nema mogućnost da dođe da nema. Ali evo, pored vas, u neposrednoj blizini je ovaj divan vodopad ovdje, priroda, šuma. Znači, postoji turistički potencijal. Turističko mesto je ovdje. Taj put napravili ga, stavili greban i asfalt, onaj pa... Što već posle išli, ono, tero nešto iznad. E, za par godina se napravile udarne rupe i katastrofa. Stavio ste videli kako izgleda taj put. To navodno ga asfaltirali. To je znači da, ja sam sačuvao točkove, nekako sam morao polako da lozi. A dolaze ljudi sa svih strana, iz Srbije pa iz inostranstva, posleću... Verovatno ko je jednom došao kao ja, reći će po ovakvim putevima, više se nećemo vraćati. Znači, koliko god da hoćete da radite, nema... da se borite, vi u stvari ne možete da dođete do tržišta, do kupaca, jer vama nema pristupnih puteva koji su ilo pristojni. Pa koji elektrodistribucija, ne vodi računa, nema, ima par godina nekoliko polovnih bandera, ono samo žice što ih drže. Pa se desi, ali imate redovno snabdevanje struja? Redovno ne. Zimi, kad je zima, nemamo, nekoliko dana leti od vrućine, pa i to se desilo... Pre par dana nismo imali 3 dana struje. A kako je kad vam potrebna neka zdravstvena zaštita, da idete kod doktora, gde idete, u Kladovo? Da, u Kladovo. A kako oni koji nemaju automobil i slično, kako sam pa, hitna, prilično za mlađe ljude obavezno dolazi. Ako neko malo stariji, onda nađu neki izgovor, jer nemaju vozilo i su na terenu i tako. Zato smo mi složni tu pa se pomognemo, za ne daj Bože tu smo, pomožemo jedan drugom i tako. Pa dobro, evo ja se nadam ovako da će ovu našu reportažu i priču imati ko da vidi i da pa, nekako... Pa naravno i mi. Valjda će nama država nešto da pomogne pa oko puteve i eto osnovnih nekih stvari. Ne tražite mnogo. Pa ne tražimo, to da potestruje i putevi i drugo. Ono što nam baš što je nama potrebno, resto će se snađem i mi, ali ono što nam je potrebno, što nije u našu mogućnost, mi to tražimo, inače ne tražimo više ništa od njih što... Ajde da vam poželim puno ajde. Uspeha i sreće i da ovo, se nadamo ovo. Da će ipak nekako stvari da se promijene. Ja se nadam da hoće. Ajde, idemo da vidimo kako izgleda voda pa doma. Ajde. Ajde. Kome je rođendan? Ovo malo? Da. Pa treba da mu malo vučete uši da poraste? Mora malo. Malo, tako. Ajde onda da slavljeniku danas pevate pesmicu. Hoćete sad da mu otpevamo jednu pred kamerom? Danas nam je divan dan, a? Znate to? Danas nam je divan dan.